Ćao svima. Evo ovako, dugo se nismo čuli, jednostavno nisam imala vremena, putovala sam u Sloveniju nazad, znate, neki poslovni sastanci i tako to. I juče sam stigla i stvarno potpuno sam se iznenadila koliko sam malo vremena imala jutro da se sredim. Mama je isključila sinoć bojler i onda nisam mogla da operem kosu, a ne mogu da ustajem u pet i da perem kosu i da je sušim. Jednostavno, ne mogu. I sada mi je kosa masna, znači stvarno, i onda sam morala da požurim i nisam primetila da su mi helanke prljave od biciklizma. Znači stvarno, ja taj sport više ne mogu. Znači, toliko prljavštine i toliko sranje, pa kao da izgubiš neki kilogram, pa preskočit ću ručak. I tako, mislim, ne znam šta vam kažem. I ja sada treba utim, ne znam da li vidim, prljavo. Znači, stvarno kao neka najobičnija prljavušica, ali dobro, nema veze. To je sve u redu. Znate, mislim, ipak je ovo moj grad. Ja ovako, znaš, ovo je domaća sam. Mogu. Ali sve jedno, ono, možda ako vidim nekog potencijalnog muža danas, on ne bude više potencijalni, zato što mislim da ne umem da operem stvari. Sam prljavuša i ne mogu da se brinem o njemu. Kao njegova keva i onda neće me ženi. I tako, pozdrav mojim followerima i nadam se da ćete uživati u ovom prelepu danu, iskoristite ovo. I ako operete kosu, ne morate da je fenirate jer napolju previše duva vetar. Jednostavno, osušit će se samo. Pozdrav!